Voli me kurac. Ti što kažeš da sam ja 80% napolju, nisi u pravu, ja ti odmah u oči kažem, nisi u pravu. Nisi u pravu ništa. Kada sam znači, ja lopo rekao... Znači, Janjušević, kad sam ja rekao malo prije si došlo, nemoj da pričaš, nije to lepo pričat, bez ulize otkrivino bi nekome glavu. Otkino bi za te stvari bi otkino. Nema potrebe mi ti kada sam ja takav nisam. Otkino bi, ubio bi ga. Znači, nema potrebe mi ti briga. Ja sam pao iz svog razloga, ja ću sad ovdje da sjedim svaki dan, tako neću ništa radim. Ako nekome treba, ako nekome se isplade, me drži, on nek me drži. Ne zanima me više ovo, razumiješ? Ja stvari radim stvari njima zbog na svoju dušu, zbog ovoga šova da se zajeba spraja, da se samo neko spraja taj način, volim neko. Stan ja pićat! Alo, stan te na alo! Ajde, alo, stan se plaće, da ovaj meni to ne zanima, kralje se, ja tebi ne govorim ništa, Janku, govorim svoje mišljenje. Dobro, ali druže, znači, nema potrebe više da se meni neko... Kad je pisalo svašta tamo, ne znači, trpio sam. Neću da se niko spravlja samo svojim. Samo želim, znači, želim, jednostavno, samo želim. Da kažem, i onda još što da kažem. Niko, moj, znači, svako dođe, ko dođe vam u ovo, kako se zove ono, kao pod onaj podiklju, nema niko da dolazi slučajno, kogod bude došao od mojih, nemoj su, neću provoditi riječ sa njim. Znači, bilo ko dođe od mojih, riječ neću provoditi. Sad vam ja, znači, ako neko gleda na riječ, niko nemoj da dolazi. Ja sam ušao ovdje sam, ja ću sam da rešavam sve. Znači, ovdje ću još jedin svaki dan, tamo ću da spavam svaki dan. Ne može vratiti ono što sam ja bio, ne može niko vratiti, razumiješ? Zato što ne volim nepravdu. Cijel život me pratila nepravda i ovdje je počela nepravda me pratiti. Tako jednostavno, to je moje mišljenje, ja ću se toga držati. Ne može više me ništa vratiti onakav kakav sam bio. I to je kraj, jednostavno, to je kraj. Hoću 10% jesu da završi me. Znači, kad budu ljudi pitali, ljudi kojima se ja napolju družim, koji provode vrijeme sa mnom, da li sam ja ovakav napolju i ovdje, onda možemo da pričamo. Takav sam, jednostavno, ne dam na sebe. To ti što misliš što ja treba nekome da skače svaki dan, da kidam glave. To je tvoje mišljenje što bi ja nekoga izubio ovdje. To svaki ima svoje mišljenje, kralje. Ja ne bih izubio, samo kažem ono što ne želim da bi se... Za dijete svoje bi izubio nekoga i ubio. Ne otkino glavu, ne